Ovaj piše, ja se okrenem, on piša čovjek. Ja rekao, ja ovde borim se za život, on šora, brate. Bilo bi ono, brate, znaš, ja krenem da padam, on kao, evo, samo, brate, da završim i dolazim, brate. Dobar tim, nema šta. Klasično mačka, brate, u crtaču koja, brate, ono, ide na dole, brate, i drži se onako, ostavlja tragove, brate. I onda krene ono, znaš, brate, pera ko od genije kada pada onako. Kunem ti se, brate. Kaže on, brate, kao, evo Danica se zabrinula, jesi rekao ti Milan, rekao, nisam mi rekao ništa. Kako to izgleda, poštovani ljubitelji prirode i društva, to je onda pored. Na Kolentrelov smo išli, to je, pa ja mislim, nekih 1000 od podnožja gde smo se parkirali, mislim da je nekih 1300-400. 1350, eto, znači bio sam blizu. Na 8,5 km dođeš do 3002 metra. Početak je kroz neku šumicu, onako, okej. I onako mi delovalo, ti si nam rekao, mnogo je lepo, mnogo živopisno, rekao, vrate, nije sve sem lepog, pošto ona šumica je neko korenje i ti tu mlatiš. Još kad sam shvatio da ćemo u noć i to, rekao, da li će jeli biti hladno, da li će, vrate, da budu nervozni što nas nema. Ali ja kažem Duletu, on kao, vrate, idemo sad kad smo krenuli i mi odemo gore, krenemo. I stvarno, ono što si nam ti rekao tamo, kad se izađe na livadu, mnogo lep predeo. I sad prvi put u životu smo videli, ja barem sam prvi put u životu vidio mrmote. Znači vidjeli smo, stvarno se zove onaj, sećaš se da se zove onaj Rifugio della Marmotte. Znači to je tačka gde ti realno treba da vidiš mrmote ako ćeš negde da ih vidiš. Mi smo ih vidjeli, ja mislim, sigurno između 10 i 15. I onda smo tu, znači mi smo išli 5,5 sati, 5 sati, 15-20 minuta, ali neka bude 5,5 sati gore dole, zato što smo išli polako. Da smo išli brže, najbrže što možemo, ja mislim da bi bilo 4,5 sata. Ali to bi bilo duša u nosu. Ne bi ništa vidjeli, ne bi tako. I kad smo krenuli ka gore, videli smo mrmote, posle toga smo videli neko stado krava i konja. Ali ajde sad da zanemarimo tu prelepu prirodu koju smo videli. Ja sam, to jest Dule i ja smo pričali sve vreme o tome da ste vi tamo bili, nebitno sad, drugu ili treću noć i da ste se peli gore. Poslednjih pola kilometra do gore sam ja malo pre rekao i uporedio sa Učkom. I rekao sam da je iz Vine jela pičkin dim. Ali to je jedan od dva najveća uspona u dve ukupno moje trke u životu. Znači, ja nisam istračao 15 trka ili 20 trka, nego dve, i to je meni bilo, ja se sjećam na Učku, ja kad sam pogledao gore, vidim lampu negde gore, vrate, u nebesima, i spustim glavu i kažem sebi, nemoj više da gledaš uopšte gore, jer nema smisla, svaki put kad pogledam gore, nikad neću stići do gore. To je sad da mi ponudiš, ja bi trčao. Ja bi trčao uzbrdo gore i pravio pauze kad bi trebao da umrem, ali bi trčao do gore, to je najnormalnije mi neke stepenice. Ovde, znači, sad se ne šalim, ja sam došao u situaciju bukvalno da se zabrinem da li ću da preživim. Ja sam se našao u situaciji da smo nas dvojica blebletali o ko zna kakvim glupostima, porodičnim ovakvim onakim. Ja vidim, brate, pogledam dole, kažem, Dule, brate, ovde neki konopac i neke metalne, brate, šipke, treba se hvatamo ovde. On kao samo, on drči na 5 metara od mene na sigurno ovako, samo polako, brate, samo polako, bez nervoze, nemoj da se nerviraš. I ja u jednom trenutku, majke mi moje, ovako krenem na dole, ovako da guram kamen, jedan se čuje onako kako krcka, uhvatim se za drugi, on se mrda. On mi kaže, samo se uhvati za onaj koji se ne mrda. Rekao, brate, ovde se svi mrdaju, brate, znači nema ni jedan koji se ne mrda. I pogledam levo, vidim, strelica žuta tamo vodi, a ja se hvatam ovde ovako. Ja kažem, brate, trebali smo tamo da idemo. Ne, to je jedini put do gore. I ja se uzmem i krenem da se penjem tu i bukvalno sam bio u fazonu, nemoj samo da gledaš nigde, brate, i uzveri se uz ove, metalne, šta je, ne znam ni kako da ih nazovem,
jer onaj konopac nisam dirao, rekao šta diram konopac, brate, samo mi on još fali u životu. Ja sam se popeo gore i napravili smo video, pokazat ću vam sad video kad završimo. Ja sam se usrao živ. Majke mi kune, on se ljudi, ja nikad u planini bio nisam. Ja kad sam video taj plavi konopac, ja sam bio u fazonu, jel ovo kraj? Da ne idemo mi više gore, dosta je, znaš, kao tu je negde Kolentrelor, ne moramo do kraja, brate, ovde je dovoljno, brate, nema potrebe više da idemo. Ali, kad smo već došli da ne pojedemo govno, da nismo bili se slikali, mora se slika za Facebook. Kao u bloku. Kao u bloku. A i direktor je napisao. I sve u svemu mi smo došli gore, tu sam odahnuo, tu smo se i snimali, to ćemo da vam pokažemo sad. Kako izgleda gore, brate? Mnogo lepo, brate. A na dole? Na dole je drugi problem. Onda se malo okrenula ploča. Kolega Dule, snimatelj naš glavni ovde, se usrao. Kad smo krenuli dole, ja mu tumačim, može slobodno samo skoči malo, nagne se pozadi. On sulja, brate, ovako se spustio dole i sulja, brate. Sulja na guzici, kaže, brate, mnogo je ovo, kaže, sitno. Ja kažem, pa brate, kako hoćeš da bude? Ja kaže, ja vidim iza tebe ostaje neka prašina, rekao, baš čudno. Ja ovako udarim rukama na ono lampu, ono, i silazili smo, vidio sam da mu nije bilo sad, ovo sve pričam sam mnogo ono, humora, ali stvarno nije bilo sve. Majke mi moje, ja vam se kunem, ja ne pamtim u životu, kad sam... Ogroman strah. Ja sam se usrao. Ja sam mu vidio, brate, ja sam mu vidio u njegovim mislima da on... Nisam smeo da kažem, bilo mi neprijatno da kažem koliko sam se uplašio. Ja sam se uplašio, znači, u jednom trenutku sam bio u fazonu jebote ono, zašto nisam malo bolje promislio pre nego što sam krenuo ovamo. A ja sam bio kao, Dule, brate, gde sad, brate? Kada smo se vraćali, znao sam šta nas čeka, pa smo prošli vrlo korektno, znači nije bilo problema. Taj deo, da. Tako je, taj deo. Taj deo. Ali, stvarno, ne mogu ni da zamislim kako je da drugu ili treću noć naiđem na to. Ja bi tu stao i rekao sam, bilo bi... Noću ni ne vidiš. Dole u provalju. Ma, da je po ne znam čemu. Znači, po danu, po noći, po jutru, po večeri, ono je katastrofa. Meni samo problem to sa tim konopcem i to. Nije meni problem visina. Mada mi je bubnjalo u ušima. Zujalo i bubnjalo. Ja njega pitam jel bubnji, jel zuj, kaže ma jok, sve super. Meni je bilo okej, meni je u početku bilo mnogo teško. Meni je u početku mnogo bio visok puls, vidio sam da se on znojio i ja sam se isto mnogo znojio. U početku mi je baš bio veliki puls, nismo mogli da pričamo uopšte u onoj šumi, kad je korenje i kada si među vegetacijom, da je drveće. Baš mi bio visok puls i nisam mogo ni da pričam. Kad smo izašli na livadu... Kad smo izašli na livadu, mi smo malo stali pa smo gledali mrmote, to se smirio puls, valjda sam se privikao na taj neki veći ritam, probudio se organizam i mogla da se peva. I meni je bilo sve što više zanimljivo to sa konopcima i armaturom. Ma meni nije bilo zanimljivo. Meni je bilo zanimljivo, kako jebac sam igrali neki alpinizam, nešto. Ma kakav alpinizam, samo mi to fali, nisam bre došao ja da idem, brate, i bilo bi ekstra ono hvatanje za kamenje. Međutim, ja sam to mi nije bilo ekstra, koji god kamen sam uhvatio, krenuo je sa mnom dole, brate. Ma pustio, nema, stvarno mi nije bilo svejedno, majke mi moje. Evo ti gledaj snimak, evo ti da ću stavi, brate, pauzu, sad da vidiš, brate, šta smo se snimali. Sad vidiš šta kažeš. Vidjela sam da mu stvarno nije bilo svejedno. E sad, meni je s jedne strane krenuo smeh, zato što je on sad bukvalno mačio pozi, kako mačka je stajao, stvarno. Znači, jedna noga skroz pozadi i klesa ovako i trese se bukvalno na kamenu koji se pomera. A on ne zna gde će, štapove drži u ovoj ruci i ne zna šta će sa njima. Ja mu kažem, ajde brate, sad ja ne znam... Kaže, aj ostavi štapove naše, ja ono, bacim ih ovako. Još ja razmišljam, daj brate, nećemo vodili kriterij, ne ispustimo štapove, idemo dole da iskupljamo. Ne bih ispustio, nego samo sam, znaš šta sam uzeo, štapove sam samo ovako na prvi kamen odložio i ostavio. I on kao, pusti štapove, ja kažem, možete da ih uzmeš, ono, pa da mi je rekao, ne mogu, ja bih rekao, ne mogu ni ja. Znači, neka ih tu, pa kad se budemo vraćali, uzećemo. Ja sam ono, bukvalno, jer ja sam vidio da ja neću moći da prođem tu ako budem držao štapove u ruci. I on uzeo ovako... U tom trenutku ja pakujem svoje odmah. On uzeo ovako, stao i krenuo da pakuje. Ja pogledam u njega ovako, brzo krenuo. Znaš ono, ako krene da pada, da čujem samo... Ali znači sad, to nije za kameru, ali nebitno. U tom trenutku meni se toliko prepišalo.
Ovo piše, ja se okrenem, on piša čovjek. Ja rekao, ja ovdje borim se za život, on šora, brate. Bilo bi ono, brate, znaš, ja krenem da padam, on kao, evo, samo, brate, da završim i dolazim, brate. Dobar tim, nema šta. Tim, brate. Agencija, već. Agencija. Imate kao rodni del moj, čovječ. Ne, ono, brate, ja kažem, on kao, zamisli ovako treći vrh u toku dana, ja mu kažem, neću bre ni da zamišljam, ne interesuje. Ja sam se setio idemo kući brzo, trčim izbrdo, brate. Sjetio sam se škaba na kolentraloru. Ja sam susro. Pogledaj, brate, Dačo, molim te facu, brate, šta ja pričam, ja sam susro, ovdje se vidi koliko sam susro. Ja gledaj, ja bih rekao, bilo nam je super, lepo smo se popeli, vidjeli sve, super se ispričali, isikali, vratili se. Kad sam gore se popeo, ja sam bio u fazonu, ja se više ne vraćam dole. Ja više ne idem dole, ne zovi Dule, gorsku službu, plati helikopter, ja dole više ne idem, brate. Mogu, što kaže Dača, brate, da odeš samo da baciš pogled kako to izgleda malo onako. Da baciš pogled, ja vam kažem, ja bi volio da dođem jedno 3-4 godine. Ma ne razumete ništa. Ne razumete ja, bre. Ne razumete ja dok danas nisam otišao samo ovo, a i sad... Ma ne je dobro, možda nije dobro, možda to nije kvalitetno. Ne bitno da li je kvalitetno ili nije kvalitetno. Pogineš, bre, da li je kvalitetno ili nije, koja se surdukneš negdje. Samo sekund, nije bitno da li je kvalitetno ili nije kvalitetno, bitno je da se to uradi. Ide, hoda i snima, i onda trčkara i snima, onda trčkara i snima prašinu kako se diže ispod njegovih koraka, onda radi ovo, jer ti držiš, pazi, pritom ti držiš i štapove. Zato ja njemu stalno pričam one štapove neki koji imaju oni pa se zakače. Jer ti bi štapovi najviše realno smetaju. Pazi, sad on drži kao ovakva nizbrdica i umjesto da ima dva štapa i da ide dole ni štapove, on ovako tu drži ove štapove, ovdje ovako drži kamericu, pa onda gleda kako će to i onda kao trčkara dole. Ne treba ti minus 40, brate, i 8700 metara da držiš. A ne može copy-paste. Ali ne može, a ne može copy-paste, ne treba ti copy-paste. Tebi, brate, treba sinoć da vidiš, brate, čoveka koji dolazi, brate, kod svoje 3 dece i žene, brate, i da se rasplačeš. To ti treba. Ne treba tebi, brate, taj može da razume. Taj koji se rasplače tamo, brate, koji njega vidi, taj može da razume. To sam uvijek rekao, brate. Ne može da ga razume, brate, bo možda bude na 500.000 metara nadmorske visine. I njemu, brate, to njemu ništa ne znači. Znaš zašto? Zašto će on da pita, znaš šta? Na koliko si bio, brate? I meni je sinoć bilo, meni utisak sinoćnje večeri prije nego što sam pred vas dvoje krenuo. Dolazi čovjek na cilj, čekaju ga 2 dece od 4, 2 i 3 meseca i žena. I on ovako gleda u njih, brate, kao i ljubi ih ovako. Ja, brate, ovako gledam, žena neka, gledam, ja nije knedla. Ja sam plakao. Meni nije knedla, meni je knedla prošla kad je on dolazio. Kad sam vidio koga dočekuje, meni je bila knedla, kad je on došao, ja sam počeo da plačem. I mene žena gleda na cilju neka, Italijanka tu čeka nekoga. I ona pogledom očekuje kad ću ja njemu da krenem u zagrljaj. Ona valjda misli da je on moj neki brat, neki stric, neki teča, nešto. Realno, naš odlazak na kolentralor je bila tvoja inicijativa. Ja sam donekle znao da ćemo se popeti, ja sam među ostalog i poneo opremu za to jer sam ja isto to hteo. Da, ja sam isto, brate, koji nikad ne brine, zvao sam vas 10 puta jednog i drugog. Da, a samo želim nešto drugo ti je. Da... Koji gleda Japani. Smo mi donekle tek sad svesni zapravo šta je to. A da ta žena koja je tebe pogledala i koja je bila skroz, ništa nije bilo jasno šta je razumela. Da li je taj čovek koga ona čeka objasnio možda? Ne može on da je objasni jer verovatno ni on, brate, sakat jadan. Koliko je njemu trebalo da nam objasni? Ma ne mora on meni, brate, Dule, ni tebi da objašnjava. Nije on nama objasnio. Pa nije nam objasnio. Ovako objasnio. On je rekao, idite vidite. Okej, a brate, samo da ti objasnim jednu stvar. Ja, brate, sinoć, brate, kad mi on uhvatio ovako, brate, i kad mu je krenula suza, ne mora meni ništa objašnjava više. To je ono što hoću da ti objasnim, to je ono, brate, što je bitno. I ne mora to da bude posle 330 km, to može da bude posle 20 km.